narednoj epizodi emisije Zlatne ruke vodimo vas u selo Suvodanje, koje se nalazi ispod planine Medvednik. Očekuje vas jedna od najslađih emisija. Pokazat ćemo vam pčelarski zanat. Naš domaćin Zoran Bogićević već 30 godina vredno radi na selu i bavi se ovim jako teškim zanatom. Gledajte nas na Balkan Trip televiziji.